Pa svako ko krije ono što uzvišeni Allah objavio, on je proklet. On je proklet jasnim, znači, kuranskim ajetom. Čovjek krije istinu koja se treba kazati ljudima. Iako nije svaka istina da se kaže ljudima. U redu? Nije svaka istina, nisu ljudi zreli za svaku istinu. Ali ono što je dužnost da se kaže i prikrije se i sakrije se, to je veliki grijeh. To je teški grijeh od uzvišenog Allaha za ođel. A i u tom smislu je došao hadis kod imama Ebu Dauda i Tirmize i imama Ahmeda, da je poslanik, sal sam rekao, men sujla na ilmin ja'lemuhu feketemahu elđemehu Allahu jevmen kijameti bili džamin minnar. Ko bude upitan o znanju, a zna to, pa sakrije, bit će zauzdan na sudnjem danu uzdama od vatre. Taj govorni aparat koji nije upotrijebio kako ga je trebao upotrijebiti, ali tako, bit će kažnjen zbog toga. Bit će kažnjen zbog toga. Šejh Enkriti, fesir, on je umro krajem prošlog hidžrijskog stoljeća. On je predavao na univerzitetu u Medini. On bi, kada ima kod učenic, kada rade ispite, upita ga neko od učenika, kažu, a ovo pitanje, kakav je odgovor? Što sam postavio ovo pitanje, pročitam pitanje, kakav je odgovor? On bi odgovorio. I učenik zapiše. Pa su neki učenici otišli kod rektora univerziteta, a to je bio Ibn Baz. Da mu se požale, kažu, profesora upitaju, kažu, on odgovori. Pa je pozvao Šejh Ibn Baz, imama Šenkriti, a to je velikan, braću. Imam njegovo djelo, Adwaul Bejan, ko čita, znači vidi kakav je on poznavaoc bio mezheba i mišljenja, to je čudo jedno. Pa ga je pitao, kaže, kako? Pa kaže, učenice pitaju, a kaže, poslanik sam rekao, kaže, ko bude upitano za nju, a izna ga, a ne odgovori, ne kaže, kaže, bit će zauzdani. Pa dobro, kaže, u redu, hadis jeste, ali ovo je ispit, ovo je provjera, ovo nije pritajio znanje. Ali pogledajte bogobojaznosti dokle je čovjek išao da odgovori učenicima na. Iako to definitivno nije cilj, definitivno nije dozvoljeno profesoru da tako odgovara i da govori odgovore učenicima. Nego to je provjera, jel tako? Mora se vidjeti podsticaj, jel tako, za učenje i tako dalje. Međutim, on bi odgovorio, rahimehullahu ta'ala.